Kaže, a pčihama ovako je lakše kad sam u čatu banan. Koji su najgori uleti koje... Aha, koji su najgori... Neko bana u apčih u čatu, what the fuck? Alo, koji je bana u apčih, alo? Nisam znala za to. Koji su najgori uleti koje je mali Juksa iskoristio da zavede curu? Ali to Tonik pito. To je apčiha pito. Koji su ti uleti? To hoću da znam. Vid, nisam te to pitala. Moraš mi to reći. Moraš mi to reći. Ali tako da bi to odgovorio na neko drugo pitanje što smo malo pripostavali, ne vezi. Hajde. Pa kao može biti ulet, jebi ga od svake situacije drugačiji. Pa hajde neki lup. Ne moš, jebi ga sad, ne, ništa po formularu nekom da ide. Neka ostaje taj psih u banovan, nemojte ga odbavati. Hajde reci sada, moraš to da kažeš. One hour later. Mora li jedno preskakanje pitanje? Ne može, preskočio si mi koliko si imao bivši, preskočio si mi nešto isto, jel se dopisuju s djevojkama, hajde ulete. Pa, pazi, zavisno od svake situacije, ti, mislim, evo situacija od tebe i Nedima. Ne bi on tebi nikad na onaj način letio da ti nisi parkirala tamo, jel tako? Ne, ja tak... sam uletila. Ja sam započela, on je uletio. E pa eto, hajde, znači, hajde. Ne, ja nemam problem drugača s tim. Meni svaki mamak u životu koji mi se sviđa, ja sam uletila. Meni je to ko popit kafu, gluho bilo. Normalno, ja viš se i gotovo, mislim. Hajde, sad zanime me tvoje ulete. Kaže, Tani imao on dosta uleta, zacrvenio se malo. Hajde, moraš. Joj, Tonik i njegove fore. No, fakat ne znam sad ništa, ne znam jer da ti dam odgovor. Ne laži, zaplaka ne moraš jedno. Jedi go na Fedi. Ne moraš jedno moraš, jedan uleti, brate. Šta? Koji je tvoj fazon, kako ti to? Pa jebi ga, budeš samo ono nadjačan, moraš kazani iz pičkica, jebi ga jednostavno. A kako ti, hajde, kako ti to pokažeš, jel se javiš, jel uđeš u život? Hajde, pa to ti je za kraj najslađe. To ti je za kraj najslađe, znači. Još ti znaš izjebat ljude, evo te niko ne zna. Dobro, hajde, apčiha ti je onaj. Apčiha mi je pomoga, asistiru. Da. Ne znam, stvarno ne znam, jebi ga. Jedan ulet, vala, moraš znat. Ako ti jebi ga, ne znam stvarno, jebi ga, kako ću opisat situacije, ne znam. Hajde ba, mora. Da nemoj me jebi. Pa hajde, kako, evo. Ona, prvo online se javiš ili uživo uletiš, kako? O jebi ga, prvo online moraš. Online, okej, okay, evo, hajde zamisli, ova struktura uživo. Neka, kako? Joj, sad ćeš me krenuti, ej, nemoj me zajebavati. Hajde. Kako? Ništa, stojim ovdje dosta, ja se branim šutnjom. Ajde, kako uliječeš, pa je li to sramotno? Što je to pravo? Pa nije sramotno, jebote, ali... Iskrinča ga jedno. Pa hajde, reci kako uliječeš. Ajde, reci Lara, hajde. Kaže, ja ću reći ako ti ne znaš. Da nije nju, da nije Lara tvoja jedna od potencijala. Nije. Hajde, kako? Ćao mačko, ja te čačko. Šalim se. Ajmo do metka. Ne znam, jer ga sad čitam sve u četiri što bude, ne znam fakat. Kaže, Tani uletio je u jednoj plavuši, vjeruješ u ljubav na prvi pogled ili da došećem ponovo? Samo nije da prizna, je li istina to? Nije istina, joj. Ne možeš ti sad to dokazati, Tonik je... Kaže, apčiha Juksa, bolje ti je da odgovoriš, ima apčiha još svakakvih pitanja u rukavu za ovaj podcast. Juksa, odgovori da završavamo. Nešto ide 24 sata stream da ima koji luči. Hajde. Hajde. Dobar, Juksa. Hajde, moraš. Ništa minuta šutnjava, ne znam šta bi rekao je. Od sad smo uhvatila čitav vrijeme. Kako ti se luta, Bog te mazo. Nisam luta, Cringe mi je iznositi, jebih ja.
Kako, čekaj, li znamo što je Toni rekao da si uletio Nije, plavše, joj, slažeš? Tonik, ti Toniku vjeruješ, od svih ljudi Toniku vjeruješ, jebote. Boga mi, Toni je moj super moderator, bio na trovu institucija, donator, No, kako da mu ne to vjeruje? ma strašno. Hajde, hajde, ozbiljno, Tam dalje pitam, još ljudi spamuju, je. nećeš dok ne odgovoriš, odgovori na pitanje kako curi ulećeš, A kako jedan uletiš? primjer. Pa jedan Prvo još se primjer. javiš, jebi ga mislim, preko telefona joj se javiš, poslije izađeš na kavu, A kako zažvališ i se to je to. Čekaj, kako joj se javiš preko telefona? Porko. Pa kako? Šta napišeš? Kako uletiš? Kako je pozoveš na piće? Na kafu, sok, Kaj sad smo uhvatla šeik. i bavati. Nek sam, hajde. Nek sam, a uradit ću ti Ja. ja kad tad vjerujem. Zove me u podcast. Zove me u podcast. Malo mi je na mene ovo, i ovo je to nik zadaviste. Ma neće. Pojavio se prvo, pitaš šta voli, bla bla bla. Mislim, glupo je to sad prepričavati, jer kako god okreneš, glupo zvuči. Pa nije ništa glupo, svako ima vremena. Javiš još se ako je bila neka situacija, podijeliš komentare sa njom, kakva situacija i tako to. Onda poslije, je li bila jesi kao zato... mala baby Dobro, ball, ga, pa moraš biti nadječan, to sam ti već rekao. Aha, znači bilo je bebice, bebo, lutkice, pile, kako se znači bebo? Ili znaš bebo, pila, lutko? Jebi ga, nećemo sad. Još sad sam je uhvatila, ja bi tebe sad zadavio golim rukam, znači na kameru. Ajmo dalje, hajde. A čekaj, jel ti na prvom dejtu odmah poljubiš djevojku? Zazvališ je, kaže. Normalno. Izađeš i zažvališ je, jel istina? Normalno. Ozbiljno. Jesi kažeš foran. I da ti. Šta mi da? Pa, jel ti da? Jest. Jo, kako? Jo, ja tebe zadavio, znači sad na toj stolici. A čekaj, znači, ona tebi da. I nemoj me zajebava. Ozbiljno te pita. Ajmo dalje, hajde. Čekaj, ona tebi da da je poljubiš, jel? Nek pokaže video rampa prim, da. Ko šef Katerina. Idemo dalje, bono, šta se mene uhvatila? Čekaj, je ona tebi da je poljubiš na prvom dejtu? Da. Da. Kaže, Toni, Juksa, da ti pišemo na Discord što da kažeš, je li moguće da ti ljudi pišu na Discord što da mi kažeš? Jel? Ne pišu ti izbiju, pa ja sa strane imam telefonu. Dobro. Ovo je zvučalo jako čudno. Pa dobro, mislim, šta? To je sve nekako slatko, šta je problem? Trebaš biti u životu zavodnik, muško si, brate, jel? Da.